Već je dobro poznato da roditelji Mione Jovanović ne podržavaju njenu vezu sa Nenadom Aleksića i sve bi dali kada bi ona odlučila da stavi tačku na taj toksičan odnos. Ona je danas gostovala u emisiji Miljane Kulić gdje se obratila upravo roditeljima i poručila im da raskid ne dolazi u obzir i da će ona po svaku cenu ostati sa reperom. Kako je Šaki? Kakav vam je odnos? Upitala je Miljana. Jako nam je lepo. Meni je bitno da ja nekog volim i da mene neko voli. Mislim da i moji roditelji sad to vide i da će to prihvatiti. Uskoro će nam 6 mjeseci. Mislim da mogu slobodno da kažem da ga volim. Ko bi rekao da ćemo dogurati posle svega? Kazala je Miona. Da li si sigurna da nećeš poslušati roditelje? Upitala je Miljana. Da, 100% sam sigurna. Oni misle da nismo jedno za drugo, ali ne može njihovo mišljenje da se promeni za dan. Ali vrijeme je tu da dokaže i pokaže da li smo jedno za drugo. On je meni maksimalno posvećen. Volim kada je neko posvećen i ko mi pokazuje da sam mu bitna. Mlake odnose ne volim, kazala je mi ona. Šta si onda bila sa Stanislavom i ušla ovdje kao zauzeta ako ne voliš mlake odnose? Upitala je Miljana. Ne komentarišem taj odnos, ja sam rekla da pričam ovdje samo o Šaku. Uopšteno sam rekla da ne volim mlake odnose, kazala je Miona. Miona, ja tebe vidim pored Stanislava, verujem da ne želiš da pričaš o njemu, ali ja svoje mišljenje ne menjam, kazala je Miljana. Imaš pravo na svoje mišljenje, dodala je Miona.